zaista čarobno mesto, ima savršenu energiju i zbog toga sam jako zadovoljan što smo ponovo ovde, a pogotovo što smo sa, ajde da kažem, novom postavom, ima nekih starijih iz bivšeg perioda muzičara, ima nekih mladih, ima nekih potpuno novih muzičara, jer je diktiralo i novi program Balkanik. Da taj jedan melanž, miks tih starih, uslovno rečeno, etno pesama i ovo nešto potpuno novo sa vrlo malo primesama etna, jako dobro funkcioniše na koncertu i sve to zajedno daje jednu dobru sliku. Znači, ja sam se samo bojao da li ove nove pesme će da pokvare utisak šta je Balkanik, naprotiv. Mislim da se doprine, a pošto će album izaći tek za mesec, dva dana, tek ćemo videti šta će biti, a ja mislim da će biti super. Taj novi materijal u stvari u Srbiji vrlo malo svirali, više smo ga svirali u Poljskoj, Italiji, Austriji i tako dalje, Sloveniji, još ga nismo praktično izdali, još uvek te pesme malo slažemo i doterujemo jer voleo bi kad se završi da to bude onako top stvar i mislim da će biti, već sada imamo tog stranog izdavača i zbog tih stranih izdanja nismo mogli mnogo da promovišemo ovu pesmu da ne bi pokvarili posao tamo. Kad se tamo završi posao, onda krećemo na velika vrata. Ali mi već sviramo te nove pesme, tako da nam to niko ne može zabraniti. Publika je oduševljena, pesme su na engleskom, ali ima i delova gde se peva i na srpskom. Sve je to nekako pomešano, vrlo dobro, vrlo stručno, s pomoć mojih producenata koji su radili vredno u studiju i mislim da smo napravili dobar posao, što već nekoliko koncerta u Srbiji je pokazalo. Balkaniku su uvek rasle te inovacije u zvuku, što manjeg, što većeg obima. Da li je upravo u tome leži tajna popularnosti vašeg sastava širom sveta? Svirali ste na svim, da kažemo, naseljenim kontinentima. Upravo tako. Ja mislim da je to moj nemirni duh koji stalno voli nešto novo da radi. Ja i kada sam se bavio mnogo davno samo pop rock muzikom, ja sam stalno menjao, ne bih rekao stil, ali sam stalno tražio nešto novo, pogotovo kad se je pojavila elektronika u muzici, onda smo tu Slobo Marković i ja bili pioniri i dan danas je meni elektronika najvažniji deo i najvažnija priča u koncepciji muzike Balkanike. Ona se ne osjeća mnogo jer je na humani način rađena, ali ti neki zvuci koji su u pozadini čuju, koje prave tu priču, to je ono što se meni dopada i to je ono što ja pokušavam svaki put da na neki novi način prezentujem. Prepostavljam, promocija novog materijala je onako primarna, neka primarni cilj za naredni period. Da li se u skorijoj ili daljoj budućnosti može očekivati ponovo neki poduhvat tipa Konstantinusa Magnusa iz 2013. Za sada još ništa onako 100% sigurno. Ja bih voleo da se uradi tako nešto veliko, jer taj Konstantinus Magnus zaista je bila u stvari najveće srpsko delo izvedeno na ovim prostorima. I hor, i balet, i orkestar, i simfonijski orkestar i Balkanika, ali može se očekivati za dve godine nešto, međutim ima vremena, to je mnogo veliki posao. Sad ću ja toliko biti sledećih godina zauzet sa Balkanikom i sa putovanjima i sa prezentacijom novog albuma, tako da mislim da mi ne bi dobro došlo, jer ja kad radim nešto se potpuno posvetim tome i bojim se da u toj varijanti i jedno i drugo bi trpelo, a ja to ne želim. Želim sve što radim da bude zaista onako
do kraja poštovano, umiveno, doterano, paženo, maženo i da se onda na kraju prikaže publici.